Upoznavanje sa tazbinom. Ono ko izumi daljinski upravljač za usisivač, obožavaće i slaviće čitav mači svet. Znam da je rano, Garfielde, ali Lizini roditelji dolaze uskoro i sve mora da bude savršeno. Oh, ne mogu da ih dočekam ovakav. Kakav bi samo prvi utisak ostavio? Hoćeš iskreno? Znam da će Lizini roditelji pratiti i tumačiti svaki moj pokret kao kopci. Johnny, mislim da ti je morž povratio na majicu. Odi! Lepo odgajani psi ne moljakaju. Ne možeš... Odi! Tek što sam obrisao pod. Pozabavit ću se time kasnije. Nego gde sam stavio onaj skupi kavijar koji sam kupio? Dobro, pažljivo me slušajte vas dvojica. U pitanju je moja budućnost sa Liz. Kada dođu njeni roditelji, očekujem da se lepo ponašate. Kako bih se uverio da će se to i desiti, spremio sam malu nagradu. Ko se od vas dvojice posebno potrudi da ostavi dobar utisak, dobit će poslasticu. Odi, donesi četku za krzno. Da vas malo doteram pre nego što nam stignu gosti. Nema šanse. Pre ću iskašljati loptu od dlaka nego što ću deliti četku sa tom šugavom vrećom buva. Sam ću se doterati, hvala lepo. Kako hoćeš, Garfielde, ali Odi je upravo dobio poen za iskazani trud. Dobar dečko, Odi, dobar dečko! Kakav uvlakač. Mislim da ću dremnuti malo pre nego što gosti dođu. Moja odeća, sklanjaj te prljave šape sa mene. Dole, momče, rekoh dole. Šta se to za ime sveta dešava? Reći ću ti, ovaj tvoj manijak od psa je navalio na nas. Na povodac ako ne ume da se ponaša. Odi, loš dečko, jako mi je žao. Molim vas, uđite, očistit ćemo vas unutra. To važi i za tebe, Odi. Zdravo, Johne. Lepa košulja. Poen manje za Odija. Nagrada će biti moja. Obično tako ne skače na goste. Ovaj, sigurno je bio uzbuđen što vas je upoznao. O, kad smo već kod toga. Vi se niste upoznali, jel da? Mama, tata, ovo je John. Johne, ovo su moji roditelji. Zdravo, ja sam gospođa Wilson, ali me možeš zvati Betty. A ja sam gospodin Wilson. Drago mi je, gospodine. Ova ja, pa Odija ste već dobro upoznali. A ovo je Garfield, moj mačak. Baš tebe, o mačak. Liz, draga, trebalo bi da ga podvrgneš dijeti. Oh, i meni je drago što sam vas upoznao. Lepo ti ovde, Johne, ali moram da primetim da je ovoj kući potrebna ženska ruka. Ne znam za kuću, ali Johnu sasvim sigurno treba. Kad smo kod toga, ne bi bilo na odmet imati nekog u kuhinji. Dakle, Johne, Liz nam kaže da si karikaturista. Tako je, ja... Lično više cenim ozbiljan, ugledan posao. Ništa tog fancy moleraja. Ja sam, na primjer, poreski revizor. To bi bila moja druga pretpostavka posle pogrebnika. Loša kuca, Odi! Obično se pristojno ponaša. O, poen manje za Odija. Nagrado, dođi kod tatice. Držanje ljubimaca je kao odgajanje dece. Zahteva popriličnu disciplinu. Planiraš li jednog dana decu, Johne? Tata! O, kad smo već kod dece, nisam te upoznala sa mojim sinom, Johne. Vašim sinom? Liz mi nije pomenula brata. Johne,
Ovo je Piti, moj ponos i dika. Odgajala sam ga još dok je bio sasvim mali ptić. Tvoji ljubimci mu neće nauditi, jel da? Naravno, taman posla. Jer ako mu se nešto desi, ne znam šta bih učinila. Ali srce mi se cepa kada je zatvoren u kavezu. I zato nas drži zatvorene. Vreme provodi zatvarajući prozore. A ti ga provodiš otvarajućih. Stalno tvrdi da je zagušljivo. Zar nije najpametnije, najljupkije stvorenjce? On je sin kojeg nikada nisam imala. Ja bih ga opisao kao punačkog i sočnog, a bit će dobro predjelo kojim ću se počastiti. Užina. Samo napred, navali. Probaj, vidjet ćeš šta sledi. Beskreno ću se zabavljati, veruj mi. Ej, potrudio sam se da te ulovim, zato mi povlađuj. Bori se, opiri se, moli, preklinji. Oh, molim vas, mačku, nemojte me pojesti. Eto, je li to bilo dovoljno uzbudljivo? Morat ćeš malo više da se potrudiš. Garfilde? Upozoravam te, Garfilde, ako te ponovo ulovim sa pticom u ruci, zaboravi na nagradu. Nema TV-a mjesec dana. Ne, stani! Ne bih likovao da sam na tvom mestu. Imam poen manje, ali ti imaš 2 poena manje. Zaboravi na tu neukusnu vreću perja. Kao kad bi od kriške belog hleba očekivao nalet ushićenja. Nepečeni odresci pečenja su 100 puta uzbudljiviji. Molim vas, mačku, hajde, ja znam da to želite, učinite to, molim vas. Ej, trebalo bi da me preklinješ da te ne pojedem, tupane. Mada priznajem, veće si iskušenje u formi sendviča. Zašto toliko oklevaš? Brže to! Pa, ako insistiraš. Piti? Ogle, ponestalo nam je predjela. Časkom ću otići do kuhinje da nam donesem još, važi? O, vidim da si napravio fini. Sendvič sa kanarincem. Poslednje upozorenje, Garfilde. Ako se ništa dogodi toj ptici, ješćiš hleb i vodu do kraja života. Moram da odem što je dalje moguće od te psihotične ptice. Piti! Piti, gde si? Dođi kod mamice! Ne liči na njega da se odveo od mene toliko dugo. Ne brini, mama, nije otišao daleko. Da, ovo baš i nije tako velika kuća. Ovo je možda je otišao gore, možemo da pogledamo ako hoćete. Savršeno. Ovako ću se držati podalje od nevolje dok gosti ne odu. Nedostajao sam ti. Piti? Garfilde! Piti, ne! Piti! Jesam ja kriv? Tako sam i mislio. Odmah se vraćam. Ostani gde si! Nemoj da se približavaš! Slušaj, svet je jedno okrutno mesto puno gadnih, gladnih mačaka, a ne dobrica kao što sam ja. Rizikovaću! Morat ćeš da se braniš. A kad si bolestan, niko ti neće napraviti pileću supu. Ptice ne jedu pileću supu. A da, tako je. Šta će biti sa Beti? Biće slomljena. Podigla te je i odhranila. Misliš, ugušila me. Hteo sam da pobegnem još prvog dana. Zahvaljujući tebi, konačno sam uspeo. Slobodan sam kao ptica. Zbogom, Garfilde! Ne!
biti. Možda je tako najbolje, mama. Koliko puta si ga dovodila na kliniku zato što je udarao u vrata ormana? Biće srećni na slobodi. Biću iskren s tobom, Marmakl. Od prvog trena mi se nisi dopao, ali posle ovog što je učinio tvoj mačak... Znam, to je neoprostivo, prosto... To je pravo čudo! Ta prokleta ptica je bila kletva mog postojanja. Godinama sam pokušavao da je se rešim. Zahvaljujući tvoj mačku, zauvek je otišla. E pa, Džone, članci porodice. Wow, ostao sam bez reči. Hvala vam, gospodine, Bobe. Gospodin Wilson, ne izazivaj sudbinu. Garfielde? Hajde da i sa tim završimo. Vreme je da se dostojanstveno suočim sa svojom sudbinom. I da molim. Milosrdni, Džone, sažali se na mene. Garfielde, gde si ti čitavo popodne? Tvoja nagrada se hladi. Moja nagrada? Tada! Zaslužio si je, Garfielde. Zahvaljujući tebi, dopao sam se gospodinu Wilsonu. Ispostavilo se da Lizin otac nije podnosio to kanarinca, a ti si mu učinio uslugu tako što si mu dozvolio da pobegne. Gospodin Wilson, čovek po mom ukusu.